smo veseli što smo ugostili sudionike challenge-a za Poreč triatlon. Pokazali smo im i naučili ih što je sportska medicinska kompresija. Zero Point brand sportske kompresije koristit će naši sudionici izazova za svoju utrku, za treninge. Bit će im lakše, bolje će se oporavljati i lagano će trčati, imat će lagane nogice. Želim vam puno sreće.